Da li da upišem gimnaziju ili neku stručnu školu? Kako ne znaš? Ima vremena. Ne mogu sad o tome da mislim. Neću da razmišljam o tome. Mrzi me da učim. A kako možeš da ne znaš? Ja sam u tvojim godinama znala šta hoću. Kako da budem sigurna da baš to želim? Ako sad pogrešiš, ceo život ćeš se kajati. Ma pusti društvo, misli na svoju budućnost. Srednja škola nije obavezna. Nisam znao. Kako ti je sve jedno? Neću da razmišljam o tome. Šta da radim ako moji budu protiv toga? Dobro razmisli. Ja sam u tvojim godinama znao. Samo neka prođe. Pusti društvo. Kako možeš da ne znaš? Kako da se odlučiš? Aj ne smaraj. Zdravo, zdravo. Danas se nalazim u jednoj školi koja će posebno biti zanimljiva onim dečacima koji su voljeli da majstorišu kad su bili mali. Da sklapaju, rasklapaju. Jel vas ima takvih? Mislim, dobro, naravno, mogu i devojke da gledaju. A ne dečake, nego emisiju. Znam ja šta ste vi pomislili. Ali danas se nalazimo u mašinskoj školi u Novom Sadu, na smeru ne, stanite. Sad ćemo da ih pitamo. Znam da neka operacija se tu vrši, neka obrada mašinskog. Jako je komplikovan naziv, ali zato idemo da saznamo. Ajde. Zdravo, ja sam Mila, drago mi je. Dobro, ajde čekaj za početak. Ja sam sad došla u ovu halu i znam da treba da dođem na neki smer gde se radi neka obrada, neka operacija. Kako vam se zove smer? Operator mašinske obrade. Operator mašinske obrade. Dobro, da. I jel oni nešto, to jest vi, jel nešto operišete? Šta radite? Ne, mi obrađujemo metal. Obrađujete metal? A koja je onda razlika, jel imate metalostrugare? Pa, to je isto. A to je isti smer, samo se drugačije zove. Znači može metalostrugar i operator mašinske obrade. Da. A šta obrađujete metal, a zašto operator? Pa, zato što ima CNC mašina i zato verovatno operator, jer unesemo program u tu mašinu. A, zato što vi se bavite programima. CNC mašine su one velike mašine. Da, da. I to je kao neka kompjuterska verzija obrade. Da, da. I šta pravite od toga? Pa pravimo razne delove za, na primjer sad pravimo čigre. Čigru pravite, ona tu se vrti. Da. Dobro, ali to je zanimljivo. Pa jeste. A što si ti upisao ovaj smjer? Pa, upisao sam zato što sam znao da ima CNC mašina i teo sam naučim i to i programiranje i sve to. Je li opasno to? Pogledajte koliko ova mašina ima i nož i konus se pravi da. I veliko. A može tu neka devojka da se upiše? Pa može, ali treba da bude pažljiva. Treba da, a vi ne treba da budete pažljivi? Pa, trebamo i mi, jo. Treba svi da budete pažljivi kad su tako. Znači, jeste opasan? Da. Koliko? Možete pa, nije da sad strašno, ali... Poginete. Pa ne baš da poginete, ali možda se povredite i tako to. A dobro, ali baš zato je i zanimljivo, zato što je izazov. Morate i da pazite i da pravite. Je li teško? Pa nije teško. Lako se nauči za par meseci i tako. A koja si ti godina? Druga. I vi već radite na ovim mašinama u drugoj godini? Da. Znači, za one koji žele mnogo praktičnih stvari da nauče? Da upišu ovaj smjer. Da upišu ovaj smjer, tako je. Dobro, hvala ti. Ajde ti malo to radi, ja ću da gledam, pa ću onda idem da pričam s nekim u školi malo. Ja sam sad našla ovaj crtež i to je ovo što oni prave, tu čigru. Ali nisam vidjela kako izgleda ta čigra uživo, to nisam. Izvolite. Ja, evo, donela mi je čigru. Zdravo! Zdravo. Ti si na ovom smjeru. Katarina. Žensko je na smjeru u mašinskoj. Divno, hoću da čujem sve. Kako Katarina? Da. Ti si ovde sa ovim momcima s kojima smo pričali, ti si ovde, jel tako? Tako je. Dobro, i metalostrugar smjer. Tako je. Šta radiš ti, kako ti je na smjeru? A se odvrati? Da, vrti se. E, dobro, otprilike. To ćemo posle vrtiti. Pa mislim, meni je sasvim okej, zadovoljna sam skroz, brzo se sve nauči. Dobro, a čekaj, što si upisala baš ovaj smjer? Pa zato što mi je želja da budem CNC operator u budućnosti. CNC operator, ali to postoji i drugi smjer u mašinskoj za CNC operator ili to ovaj smjer? To je ovaj smjer, ali mi radimo i ručno i na tim CNC mašinama. To jest ne radimo još na CNC mašinama, nego to je... Za kasnije? Da, za kasnije. Ali sad radite ručno? Godine. Da, sad radimo ručno. Jel teško? Nije uopšte teško. Dobro, a zanimaju me one malo interesantnije stvari. Ti si jedina devojka u svom razredu. Tako je. Jel ti teško? Nije. Zanimljivo? Brzo sam se navikla, mislim. Dobro. Skroz je okej. Okay. A znači da devojke apsolutno mogu da dolaze ovdje? Mogu, da. Nije ništa čudno. Nije nikakav problem. Jel ti dobra atmosfera? Malo mi priča o školi, kakva ti je energija škole? Pa mislim, ja generalno volim ovu školu što sam upisala i sviđa mi se prosto ovde.
Sviđa mi se i smer. Posle, kad završiš, pošto si rekla da baš želiš da budeš CNC operater, šta posle? Pa ništa, bavilo bi se time. To je kao kompjuterski program, to upisuju se svakakvi kodovi i to je to. To je neki FCN, ili se ide na fakultet ili ne moraš da ideš? Ne moraš se ići na fakultet. I onda se zaposliš u nekoj firmi, jel ti to željavaš? Da, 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 baš to. Ajde da vidim da li ste vi ovo dobro napravili, jer čigra treba da se vrati. Jel to može se desiti da ne napravite dobro, da se ne vrati? Može, da, da, da. Može se uvijek desiti. Jel ima zapisano ko je pravio da mu damo lošu ocenu? A, neće dobiti lošu ocenu, vidi kako se vrati. Dobro, možda nije do čigre, možda bih i ja loše zavrtela, ali sad sam ja dobro zavrtela i dobro je napravljena. Valjda je to ta učionica. Sećate se kako su nam sad tamo rekli da oni radi i na kompjuterima i na onim velikim mašinama. E, sad mene zanima šta oni rade na kompjuterima. I mislim da je to ovo i da vidim tamo tu CNC mašinu. Idemo da vidimo. Koja si ti godina sad? Ja sam treća godina. Treća godina i vi ste sad i na kompjuterima i na mašinama ili samo na kompjuterima? Pa i na kompjuterima i na mašinama. Znači radite i ručno struganje i kompjutersko. Da. I šta je tebi zanimljivije? Pa iskreno ručno mi je zanimljivije nekako. A ručno ti je zanimljivije, zašto? Pa ne znam, nekako vidim više posla u tome. Aha, dobro. I kakav posao vidiš? Šta ti vidiš sebe? U ostalom, koliko traje smjer? 3 ili 4 godine? Pa sad zavisi, imate poseban smjer za CNC. To je 4-godišnji smjer, a ja sam operator mašinske obrade, to je 3. godine. A znači, operator mašinske obrade je 2-godišnji smjer? Tako je. Dobro, i vi posle 3. godine završavate konačno sa srednjom školom, da. I šta posle raditi? Pa posle tražim posao u mojoj struci. Dobro, i to je zanatski posao ili kako ti imaš ideju? Gde to može da se zaposli? Pa ima, dosta je tražen posao, ima dosta firme po Vojvodini i širom Srbije, tako da. Znaš šta mene zanima, kako će onda izgledati, ti se sad zaposliš u nekoj firmi i hoće oni tebi dati isto onakvu mašinu za ručnu obradu kao što imate tamo? Ma da može da se desi i da radim i na ovoj mašini, zato sam spreman na sve. Spreman sam na sve, to dobro zvuči. Znači, spremaju vas za sve. Da. Ajde, pokaži mi kako radi. Pa sad prvo treba da podesim alat. Ajde, podešava, ja ću da te gledam i da pratim. Ne smijem ovde ništa da klikćem, jel? Da, da. Dobro. Ja bih ovo crveno dugme, ali to sigurno ne smijem. Dobro, ti sad tu nešto vrtiš, neki samo. Da, sad podešavam šiljak, da nacentriram nož. Dobro, pomeram se da možeš da... I sad onda na kompjuteru. Kucka. Jo, što to izgleda kao neka kvantna fizika, ima i geometrija, i baza, i milimetri, šta je? Kako je to zapravo komplikovano, da bi se napravila čigra. Pa jeste. A vi kažete da je lako, pa nije baš tako lako, ipak. Dobro, ali ako želiš, onda može... Da, da. Šta? Ovo je kao neki pucanje. Da. Jel da? Ili kao kod, u štamparskoj mašini. Ili kod zubara. To nećemo, nije kod zubara boli. Da. Dobro, i sad si izmerio i to je to. Da. Dobro, i šta sad se radi, se ovo spušta, hoću ja da spustim. Mogu ja da spustim, hoću nešto propastiti. Ne. Ali ovo mi izgleda manje opasno nego one mašine tamo. Jeste, one bilo i ulja i one sečice, nož, sve. I šta sad? I sad kliknete samo ovde. Kliknem dugme. Ajde. Kliknula sam ga uspešno. Jaj, to sad samo sve radi, ne moraš ti tamo da vrtiš ono. A, znači zapravo mi zamenimo posao za posao. Ovde ti projektuješ pa mašina sama radi, a tamo ništa ne projektuješ, ali ti sam radiš. Da, tamo ručim, tamo sve manualno radi, ovde automatski sve ide. Ali vi učite i jedno i drugo. Da. I to jeste ono što je bitno. Da kada dođete na ovaj smjer možete da naučite mnoge praktične i zanimljive stvari, ja sam u pravu. Ali ono što je još zanimljivo, to jest što može biti zanimljivo, su pripreme za malu maturu. Dobro, sad mi sigurno ne verujete kako mogu biti zanimljive. Ali ajde napravimo jedan izazov. Ako vi tačno odgovorite na sledeće pitanje, ne morate da gledate emisiju do kraja. Jel može? Koji su iskazi tačni ako je reč o svojstvima supstanci na sobnoj temperaturi i atmosferskom pritisku? Svinjska mast se rastvara ili ne rastvara u vodi? Celuloza se rastvara ili ne rastvara u vodi? Proteini kože su čvrstog ili tečnog agregatnog stanja. Tačan odgovor, svinjska mast se ne rastvara u vodi. Celuloza se ne rastvara u vodi.
Proteini kože su čvrstog agregatnog stanja. Masti predstavljaju estre trohidroksilnog alkohola glicerola i viših masnih kiselina, pretežno zasićenih masnih kiselina. Zašto se masti ne rastvaraju u vodi? Upravo zbog njihove strukture. Njihova struktura sadrži veliki broj nepolarnih kovalentnih veza, a znamo da se nepolarne jedinjenja ne rastvaraju u polarnim rastvaračima, a primjer polarnog rastvarača jeste voda. A možemo uzeti jedan primjer. Ukoliko želimo da operemo masno posuđe, mi njega ne možemo oprati hladnom ili toplom vodom ukoliko ne upotrebimo deterđent koji će razložiti tu masnoću. Celuloza nastaje procesom fotosinteze i predstavlja strukturni polisaharid koji izgrađuje biljke. Na jednostavnom primjeru možemo da zaključimo da se celuloza ne rastvara u vodi. Prilikom padanja kiše, ukoliko bi se celuloza rastvarala u vodi, naše biljke bi se rastvorile. Proteini predstavljaju gradivne elemente, odnosno polipeptide koji su sačinjeni od aminokiselina koje su međusobno povezani. Kao primjer proteina možemo da damo ljudsku ili životinsku kožu i prilikom pranja ruku, odnosno kupanja, možemo da zaključimo da se proteini ne rastvaraju u vodi. Konstrukcija podmornice je projektovana da može da izdrži pritisak od 1,6 megapaskala. Do koje dubine podmornica može bezbedno da se spušta ako je gustina morske vode 1030 kg po metru kubnom? Za gravitaciono ubrzanje uzeti 10 metara u sekundi na kvadrat. Potrebno je zanemariti atmosferski pritisak. Tačan odgovor 155,34 metra. Kako bismo uspešno rešili ovaj zadatak, potrebno je da poznajemo formulu za hidrostatički pritisak. Naime, nama su dati sledeći podaci. Da podmornica može da izdrži pritisak 1,6 megapaskala, pa pišemo da je P jednako 1,6 puta 10 na 6, da se podsjetimo, mega prefiks iznosi 10 na 6, paskala imamo. Pitanje je do koje dubine podmornica može bezbedno da se spušta. Ako je gustina morske vode, pišemo rho je jednako 1030 kg po metru kubnom. A dato nam je i gravitaciono ubrzanje, pa pišemo g je jednako 10 metara u sekundi na kvadrat. Fizička veličina koja se traži je h. Znači, pitanje je koliko duboko možemo da spustimo podmornicu. Hidrostatički pritisak P izračunava se kao proizvod rho, g i h, gustine gravitacionog ubrzanja i dubine na kojoj se podmornica nalazi. Direktnim izražavanjem fizičke veličine h iz date formule dobijamo da je h jednako P kroz rho puta g. Zamenom vrednosti dobijamo 1,6 puta 10 na 6 podeljeno sa 1030 puta 10. Zamenom u kalkulator i izračunavanjem ovih vrednosti, krajnje rešenje za h iznosi 155,34 metra. I šta kažete? Jeste uspeli da rešite zadatak? Dobro, nemojte sad da me varate. Možda sada i možete da varate nas, ali znam kad nećete moći da varate, a to je na prijemnom. Dobro, postoji jedno olakšanje. Ako budete gledali našu emisiju, nećete ni morati da varate na prijemnom, jer ćete znati i koju školu želite da upišete i kako ćete da je upišete, jer ćete fantastično da uradite prijemni zadatak. A ja sada vas neću prevariti, da se vidimo sledeće nedelje u isto vreme. A do tada, ćao!